Dobroveče. Dobroveče. Mi smo sada ispred koje predstavice što se vas novih članova tiče? Pa... Kako se zove ovo što ćete sada izvedete? Performance. Performance. Reci mi kako se zoveš? Ana Kostadinović. Reci mi, Ana, koliko si već ovaj član dramske radionice? Pa... Koliko meseci? Jel ima jedno, tri, četiri, pet? Ima? Ima. Dobro, i kako ti se sviđa? Pa, lepo mi je ovde. Hoćeš do septembra da ove nastaviš? Da. E. Ti si? Sanja Janković. Sanja, reci mi koliko si ti član, pošto ste vi svi novi članovi, jel tako? Pa, ja sam jedno ovde... 8 meseci. I šta ti se najviše ovde sviđa? Najviše mi se sviđa... kako to vežbamo i tako to. A da li ti se sviđa što se družite i pored vežbanja? Da, da. Jesi stekla neke nove drugarice i drugare ovde? Jes. Jes, dobro. Ti si? Ja sam Olja Stiljković. Olja, ti si isto kao i tvoja drugarica nekih 7-8 meseci, da? Da. Šta ti se najviše sviđa? Najviše mi se sviđa jer se ovde svi lepo družimo i svi zajedno vežbamo. A reci mi, je li ti ne nešto bilo teško, recimo, dok si vežbala? Pa malo dok nisam naučila. A hoćeš li od septembra ponovo? Hoću. Obavezno? Da. Dobro. Ti si? Ja sam Sara Radojković. Sara, ti si koji razred, prvo mi reci? Treći. Treći razred, škola? Velimir Markićević, da. Da. Dobro, i ti si isto ovako, 7-8 meseci, koliko ti se ovo sviđa sve? Meni je ovde super. Super ti je i hoćeš li da postaneš neka velika glumica? Da. Hoćeš, dobro, ti? Ja sam Sanja Joksimović. Sanja, koji si različit? Treći. Reci mi koliko si ovde? Pa, isto nekih 7-8 meseci. Dobro, Sanja, a ovako, šta ti je bilo najlepše i šta ti je bilo najteže ovde dok ste vežbali? Najlepše mi je bilo kad smo vežbali pred predstavu, a najteže... Pa neki ne korak, nešto, ne? Onako. Ne. Ali sve u svemu je lepo, tako? Da. Dobro, ti si? Ja sam Jovana Sisi. Jovana, ti si koji razred? Treći. Treći, ti znači vi ste svi iz istog odeljenja otprilike, jel da? Pa da. I ovako ovo druženje ovde, ovo vežbanje, sledeće godine već i gluma, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Ne, planiraš li nešto za budućnost? Pa, ne znam, možda. Možda, ti si? Teodora Pajić. Tamara, razred? Treći. Treći isto, znači vi ste svi ovako školske drugarice. Reci mi ovako što se performansa tiče. Jesi sigurna da si uvežbala svaki korak, da? Da, ali malo ne znam. Pa dobro, ne znaš, ali to ćeš ti da... Tremu imaš? Malo. Malo, nemaš tremu. Ti? Iva Nikolić. Ti si Ivana, Iva koja razred? Šesti, završavam. Šesti razred, dobro. I koliko si ovde? Isto 7-8 meseci. 8 meseci, tačno. I kako ti se sviđa? Super, idemo i na putovanja. Mi smo iz dve različite grupe, a uglavnom smo ko jedna, uvek sve zajedno. Jel se lepo družite? Da. Jer je teško? Pa, kako kad. A jesu strogi ovi edukatori što rade s vama? Ne. Nisu, pa gde smeš da kažeš? Ajde, vidjet ćemo vas. Sve, sve najlepši i sa srećom. Jeste me čule? Ajde, čao. Ćao.
Ja sam Ana. Ja sam Olja. Ja sam Sanja. Ja sam Kadar. Ja sam Ana. Ja sam Sanja. Ja sam Ivo. Thank you.
čujete priču. Da li ste spremni? Jer ova priča nije kratka. Pa da počnemo. Da. Bila jednom jedna mama patka. I tako ste princesa patka udala za princa patka i živeli su srećno i zadovoljno do kraja života. Imali su još mnogo malih pačića, čiča miča i gotova priča. Eto, a sad spavajte. Budite još malo strpljivi, pa ćete izaći iz ljuske. A do tada će mama se vršti za pečiće. Pa kad ih obučete, bit ćete najljepši u kraju, pravi mamini pačići lučići. Ili slobodna! Izvolite, dragi kosmice. Evo, prvo sam uspavala dečicu. Izvolite, sedite. Jeste li se sve na kukuruze ili pšenice? Nećemo ništa, hvala. Mi pošli da vidimo gde su nam pilići, pa rekao smo da se vratimo. Da vidimo ili ima nešto novo. Nema još ništa. Pa kad će? I ja ih očekujem svakog trena. A pata, kako čujem, već slavi s društvom u kafani, kod Gusana. Ja sam čula da je i tvoj čuran tamo. I da mu je zeka svirao na ubo. Ma neka mak patka, neka slavi. Raduje se svojoj dečici. Pa od nestrpljenja ne zna šta će. Zato sam mu i rekla da ide da se nađe s društvom. Mila moja, mi jako žurimo. Dečica treba na spavanje da smetimo. Ali ako bude nešto nama, prvo nama javi. Ne bi imalo smisla da neko drugi sazna pre nas. Kad smo mi najbliže komšinice. Hoću, javit ću vam. Kako da ne? Po svim mojim proračunima, još koji treba. To je novi pesma moja, što da je sad... Muzika, stoj! Jesu li stigli, draga Pato? Sad će svakog trena. Sreo sam usputi Kumarodu, ko se mi je pozvao da bude s nama u ovom važnom trenutku. Dobrodošla, Kuma. Kako se osjećaš, draga? Pa malo sam nestrpljiva i nervozna. I jede mi se kiselo, ali sve u svemu dobro. U tvojom stanju to je sasvim normalno. Samo nemoj da se nerviraš, to može loše da utiče na bebice. Vidi ga, muškačina tatina. Sunce, mamila. Kako je lep! Lepota kumina! Evo i naše lepotice! Evo, dođi, dušo te vidi, Kumarodo! Kako, dobar dan, Kuma! Kako je pametna i lepo vaspitana! Evo ga i treće! Kako je slaga! Ko šećer! Još jedna tatina junačina! Pačići, lepotačići. Naši pačići, junačići. Ma pačići, kokolačići. Moji pačići, lučići. Muzika! Pačići za mnom. Nek ceo svet vidi kakvu dečicu ja imam. To je novi pesma koja, što ga svaka pata zna. Da si stvarno hljeba, stvarno. Čestitam, draga! Ovako slatke kumiće odavno nisam imala. Hvala ti, kumo. Sad mi je srce na mestu. Al' me ipak nešto brine. Čuo sam neku glavu, pa smo mislila da nema ih u desu. Otišli su da odam u šetnju. Tek se ispilili, a već krenuli. Hit, zrna prva da sazna, a nama najbrži u kamšimicama nisi javila. Pa vidjet ćete ih sutra. Ali mi smo bile prve. Idemo odavde kada nas ne poštimo. Stari! A što je ovo? A što je još jedno? A, da to nije neki mučak. Daleko bilo, ne pričaj gluposti. Ja, kuma, ovo naravno će me baš brine. Ne brini ništa, uspavalo se malo. I ono će brzo izaći. A možda imate
doka hita i ljudi, da pruža pomoć bezglavo ljudi, dok pacijent dreči i meči, doktor doka bez mnogo reči, sa naše boljke sigurno leči. Dobar dan. Dobar dan, doktore. Čujem dobro, imamo pacijenta. Doktore, ovo moje jajne baš brine. Sad ću čekat doka da ga prekada. Diši duboko. Kaši A. Još da izmenimo temperaturu. Pa reci, doktore, je li ozbiljno? Da, da. Govori, doktore, ne mogu više da izdržim. Moram da vam saopštim da sam posle detaljne analize postavio dijagnozu. I? Došao do zaključka da je ovo jaje šta? Zdravo kao treba. Fio, hvala Bogu. Dobro je. Ma znala sam da je sve u redu. I ja sam isto govorila. Ipak preventive radi. Prepisat ću mu nekoliko adova. Preporučujem čajeve i više mirovanja. A i vama bi, gospodjo, mirovanje dobro došlo. Trpite se još malo. Uskoro će i ovo pačno kada ti ovo jaje. Hvala vam, doktore. Dođi, dušo, ne plaši se, dođi kod mame.
mora da nauči jeste da pliva. Pokazat ću vam lovce i njihove pse. To su strašne zveri koje jedu nevaljale pačiće koji ne slušaju mamu. A drugo što svako pače mora da zna jeste da se plaši lovaca i pasa. Idemo, lovčići moji, ovako. Koristite peraja, ne krila. Šta je ovo što je mokro? Ja, mama! Be, Lina! Mama, vidi me! Bravo! Bravo, tako je, devojčice, mamina. Nemoj se, naučit će se. A ti, mali, hoćeš li ti pokušati? Bravo, tako je. Eto, deco, vidite, tako se pliva. Div. Možda ume da pliva. Ali ruža. Nije ni lešti pametnja kao što smo mi. Ruža je. Ruža pate, ruža pate, ruža pate. On je vaš najmlađi brat i podjednako je lep kao i svi vi. Sram vas bilo. O, dobar dan. Vidi, svi ste na ruku. Konačno da ih sve upoznamo. To su slatki. A šta je ovo? To je moj najmlađi sin. Što je mislim drugačiji. Ja, draga, pa na koga će liči ovo dete? A šta ti Patrika? Ja, da mi se! Pomozite mu! Pomozimo ti, ja ne smijem! Ne smijem ni ja! Šta je to bilo? Pa gde sad da ga tražim?
pojede, da mi muke skrati. Mama ima pačiće, slatke kokolačiće. Ne treba jedno, baš ovako dete, zato što sam ružan od glave. Sen
Ko si ti? Ne znaš ko sam ja? Ja sam glavni das u ovom kraju. Zovem se Pas. Tu u blizini i moj pomoćni čovjek. Strašne priče sam čuva. Pričala mi je moja mama da ste vi strašne zveri koje od šale pojedu ne valjale pačiće male. Da, ne valjale pačiće naročito volim. Ako ne možeš za to što kažeš, onda bi mene mogao da smažeš. Pa mogao bih, i da ne bih mogao, ali što da te pojedem? Vidiš, ja sam ružan, zbog toga sam i tužan. Život mi se smučio, da se ne bih mučio, da me pojedeš bio sam smislio. Ali sam se ipak malo predomislio. E, znaš šta, Marija, da li si ružan, ne znam. Ali, znam da si glup i neću te pojede. Ali zašto? Zato što ti uopšte nisi patka. Što to pričaš? Stavi, šale se mati. Ako nisam pače što pliva po reci, onda mi gost molite. Reci. To ćeš, mora si sam da uvijek. Ćao, mališa, čuvaj se. Stani, reci mi gosa. Moram da znam. Neće da kaže, otkriću sam. Ne bežim,
ružan. Nisam više tužan. Što pače ružno lica postalo je divna ptica. Kakav divan mali laput. Vi ste ptici iz mog sna. Isti ste kao i ja. Sad ste svaki, ali rađe. I ti si laput, kao i mi. Znamo da je teže bio život pači, jer uvek je teško biti drugačiji. Ali svako na svetu sam mora da sazna ko. I sam da se izbori za mesto svoje. Otkrio si istinu na način teže. Na prava lepota, u duši lepo. Spremi se, momče, uskoro krećemo, da se zadržavamo ovde nećemo. Pred nama je novi uzbudljiv lep. Čeka na život, čeka na svet. Deco, to su labodovi. Stvarno su divni. Ali nisu lepši od mene. Dobar dan, dobre ptice. Dobar dan, nametnici. Molim vas za pomoć. U velikoj sam brizi. Izgubila sam u šumi svoje najmlađe dete. Da ga niste možda negde videli. I da su ga videli ovako lepe ptice bi pobjegali iz njega. A zašto? Da znate mnogo jeru. Ovaj neobično izgleda, vi sigurno tražite, jedno pače ružno, vidiš smo ga nedavno, napušteno i tužno. To je... Pa, pa gde mi je dete? Kada se nađe, dugo nas skrije, jer među vama sreća nije bio. On među labudovima, mare nađe, odmah bi smo ga primetili među vama. Ja sam tvoje pače, mama. Šta priča ovaj? Ti nisi ružan. A nisi ni pače. Da li je moguće što stvarno ti? Kakva su to čuda? Bio sam ružno pače, a pretvorila sam se u labuda. Našla sam svoje detence, dođi, mami, sine. Kako si lep, kako si porastao. Mama te je tako dugo tražila. Preokrenula sam svaki list u šumi, ne bi li te pronašla. Svoga izgleda, ja sam se stidio. Mislio sam da si tebi nisam svidao. Mami si bio lep kao i svi drugi, a izrastao si joj najlepše od sve moje dece. Nemoguće da je ovo onaj mali. Prosto da ne poveruješ. E kad ispričam celu... Pa znala sam ja da on nije. Važno da smo mi prve saznale novosti. Kako je lijep, to je naš brat. Vidite kakvog brata mi imamo. Da, ali mi nismo bili dobri prema njemu. Izvini što smo bili zli. Obećavamo da više nikada nećemo biti takvi. Na životnom putu, dok ne dođu do ovde, naučio sam najvažnije. Lepota je ovde. Sad moram da idem, nađem sebi mesto. Ali mama, obećavam, dolazit ću često. Vidite, mahnite mu znak prijateljstva.